Živeli. Živeli. Ama je dobra ova rakija. Ali ja uvijek pijam francuski konjak. A konjak? Ne shvaćaš? Mnogo je podobar, ali mi go nosat od Francija, nije od tuka. Original. Ama je vrućo ovdje. A vi što ste vo horoskop? Lavica. Lavica. A vi? Strelec. Precizni. Jel možda sakaš jedna pijačka? A ne. Za pola sat zatvora lokalot. Da. Sakaš kaj mene da podolžime doma? Kaj vas? Da. Pa to bi bilo prekrasno. Živem na 100 metra od lokalot. To je blizu. Mnogo blizu. Nemam сега konjak, rakija imam, ali... Samo... Jaz, izvinite, mnogo se plašam od psišta. Jel imaš nekoj pes? Psišta? Nemam pes. Nemam pes, ama imam mače. Ama mi spije. Pa če go razbudim. A, da. Pa... Ajde. Ajde. Čekajte me tamo kaj avtomobilno da platam. Ne diraj mi frizuru. Ma ti stvarno si lavica. A ti stvarno si strelec? I to precizni. Precizni? Mače. Koliko dobar portret. Možda si mažena? Jel ova tvoj maš? Ne. Dobro, dobro. Ali ovo mnogo mi liči na tebe. Ovo ti je nekoja porodica. Jel možda tvoj brat? Ne. Nemam brat. Ma kako, ovo ti je sigurno brat ili bratučet. Ma vidi skinata glavučka na tebe. Dobro, ko je ovo? Jaz bebate. Pred 8 nam pot.